Decu koja praznike provode na odeljenju hematoonkologije novogodišnjim paketićima obradovalo je udruženje Edukacioni forum Centar Niš. Predsednica udruženja i mama dečaka koji se izlečio, Ljudmila Ristić-Miladinović, istakla je da je ovo teško vreme epidemije pokazalo da kada se ceo svet ujedini, moguće je pronaći lek, pa se nada da će jednom pronaći lek i za najteže dečije bolesti. Proveli smo ovde čitavih 7 meseci, nakon toga u Nemačkoj još toliko otprilike i vrlo sam zahvalna i lekarima i medicinskim sestrama, ali i ne medicinskom osoblju čitave klinike, jer smo sve vreme lečenja i u tim teškim momentima zaista nailazili na veliko razumevanje, empatiju, profesionalnost u radu. Hvala Bogu, izlečili smo dete, još uvek dolazimo redovno ovde na kontrole. Eto, ono što je neko moje mišljenje, volela bih da se, kao što se zbog korone ceo svet, cela planeta ujedinila i pronađen je lek, odnosno vakcina, tako bih volela da se što pre svi ujedine i pronađu lek protiv dečijeg kancera. Direktor kliničkog centra, profesor dr. Zoran Perišić, naglasio je da mališani koji su na lečenju imaju sve što je potrebno, ali da je svaki paketić dobrodošao jer izmam i osmeh. Hvala svima koji žele da podele svoju dobrotu sa nama i hvala svima koji žele deci da vrate osmeh na lice. Mi imamo svega zaista za lečenje dece i evo vidite ovaj objekat koji je zaista napravljen uz veliku pomoć puno ljudi. I nije sporno lečiti decu, ali sve ostalo ume da bude nekad problem, taj lepa reč, taj gest dobrote, to je ono što treba i njihovim roditeljima i toj deci i zato hvala još jednom kompaniji koja već 3. godinu zaredom dolazi ovde kod nas da podeli deci radost i da im izmami osmeh na lice. Na klinici trenutno boravi 9 mališana, ali se aktivno leči oko 20.